Kako započeti sobstveni biznis i kako unaprijediti već postojeći? Biće neke od tema konferencije Biznis Nova, koja se održava u našem gradu od 24. do 26. maja u Master centru. Kako i sami organizatori kažu, cilj je ohrabriti ljude da sami pokrenu posao, da budu inovativni i kreativni u njemu. Problem je kada mi tu situaciju doživimo kao opravdanje za nas same, kada tražimo krivce u drugima. Ja bih hteo da ohrabrim ljude da jednostavno shvate da živimo u vremenu kada oni mogu da, ne da čekaju da ih neko zaposli, nego mogu da stvore poslove za druge ljude, jer oni ljudi koji razmišljaju o mogućnostima stvaraju mogućnosti za druge. Tako smo se i mi potrudili da ova konferencija upravo bude mesto gde će ljudi prepoznati svoje mogućnosti, ne samo zbog predavanja koje smo organizovali, nego isto tako i zbog koktela gde će moći lično da upoznaju govornike, a isto tako imamo i sesiju 1:1 gde će moći, da kažem, da odvoje govornici vreme da sa onima koji su najbrži i koji se najpre prijave odvoje određeno vreme na samo da razgovaraju. Zbog loše ekonomske situacije, veliki broj mladih koji ne mogu da pronađu posao odlaze u inostranstvo da rade. Ipak, u Biznis Novi kažu da je znanje i ulaganje u sopstveni razvoj prioritet, jer znanje je ono što otvara put ka uspehu. S jedne strane, znanje je izuzetno važno i u znanju je moć. Često, nažalost, mi smo imali koncept ovde zastupljen da velika glava i puno opšteg znanja je jako važno. Jeste kao jedan temelj, međutim, danas je jako važno znanje znati kako, know-how, i mislim da je važno da se ljudi specijalizuju u određenim oblastima i da shvate da znanje zaista donosi moć, konkretno ne samo u filozofiranju, nego u praktičnim, da kažem, primenama koje će dovesti do promene u našim životima i u našem poslovanju. Konferencija Biznis Nova promoviše preduzetništvo, samozapošljavanje, radnu etiku i inovativne modele privređivanja. Osmišljena je kao niz predavanja i radionica za preduzetnike, ali i povezivanje preduzetnika sa investitorima. Ovom konferencijom organizatori žele da ohrabre ljude i uvere mlade ljude da se u Srbiji ipak može uspeti.